Na ovogodišnjem Belefu, operski studio Fakulteta muzičkih umetnosti u Beogradu će se predstaviti sa dva naslova koja su realizovana u ovoj školskoj i pandemijskoj godini. Služavka gospodarica Giovannija Batiste i premijernim izvođenjem opere Tako čine sve, Wolfganga Amadeusa Mozarta. Predstave će izvoditi studenti završnih godina, osnovnih studija i ovo je i prva šansa mladim operskim pevačima da se susretnu sa produkcijom jedne pozorišne predstave. Kako će to izgledati večeras na sceni Belefa, otkriće nam profesorka Dragana Radaković, koja je i naša proslavljena operska pevačica. I tu je i student Stefan Živanović. Upravo oni su gosti ovog uranka. Dobar dan je već sad, dobro mi došli. Tako je, dobar dan i hvala na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali i kako će to biti večeras? Večeras je to u 20:30 iza Prirodnjačkog muzeja na Kalemegdanu, znači scena na otvorenom. Igramo baroknu operu, Služavka gospodarica, komična opera, dinamična, sa puno zanimljivih detalja, gde se služavka kod svog gospodara gde služi i radi, na kraju postaje gazdarica, nasamari ga i uda se za njega. To je ukratko o čemu se radi. Priča jedne mudre žene, tako je. Da, da, da. Ali isto imamo komičnu operu i 10. jula, Tako čine sve Mozarta, gde se isto radi o nestabilnim emocijama, odnosno Don Alfonso nagovara Ferranda i njegovog prijatelja Guglielma, kladi se s njima da će ih njihove drage izneveriti, prevariti. I sa pomoću sobarice Despine ubeđuje njihove devojke, to su Fiordeligi i Dorabella, da ulaze u neverstvo. Uglavnom, priča se završava vrlo srećno. Jer pobedi ljubav na kraju. Pobedi ljubav, jer tako čine sve. Ko ne zna kako se vodi ljubav, nek dođe 10. jula da vidi predstavu Tako čine sve u 20:30 iza Prirodnjačkog muzeja na Kalemegdanu. Boga mi vam je ovo bio originalan poziv. Kako da ne? Predstava baš pripada mladosti, duhovita je, vesela, vrckava i ima puno spletki i dešavanja, tako da je interesantno. Stefane, ti večeras ne nastupaš ili nastupaš? Ne, ne, ja sam. Ti nastupaš ovaj 10. Ti si Ferrando. Tako je. Tako je, dobro. Kako danas mladi ljudi, ti si treća godina fakulteta, to si mi rekao pre ovog razgovora, ti si pevač u komičnoj operi, Mozart je napisao u poznim godinama, ona pokazuje svu raskoš tog njegovog muzičkog talenta i ti si tenor. I šta je za tebe tu bio najveći izazov? Pa ja mislim da je generalno Mozart izazov za svakog pevača, nezavisno od uzrasta i uopšte pevački je vrlo, vrlo zahtevan, tako da borili smo se mi tu, bilo je tu svega, ali na kraju smo, da kažemo, pobedili i sa, nadam se, velikim uspehom da ćemo izvesti ovu predstavu. Tako da, svakako da, Mozart je ozbiljan, ozbiljan za pevače. Studentska predstava koju su spremili tokom ove pandemijske godine, kao što smo rekli, koja se izvodi i večeras, Sluškinja gospodarica, i to je jedna od najpopularnijih opera i to reklo bi se negde da je sigurna karta, pošto je zbog te popularnosti, neću kažem komercijale među nama, ali nekako znaju svi i tu muziku i to. Da li je to sigurna karta za mlade ljude? Da li ste se zbog toga odlučili upravo za ovu operu da se izvede ili su bili neki drugi razlozi? Odlučili smo se najviše, pošto tu nema toliko puno likova, samo dva pevača i jedan glumac. I kako je bila pandemijska školska godina i stalno te distance, zabranjivali su nam rad, jer moj predmet je grupni predmet. Svi koji su imali grupni predmet prešli su online. Ja nisam, nego smo radili pa na distanciji, pa ovako. Onda smo tako se odlučili, jer da smo imali veliki broj učesnika, to ne bi mogli da ostvarimo. I onda smo se za tu manju formu opredelili. Moj sjajni saradnik, Vladan Đurković. Ali ne osjećate se sad uskraćeno što je to moralo da vam nametne? Ne, ne, ne. Toliko je zanimljiva priča i lepa je muzika i pitka je, razumljiva, dostupna je, da kažem, svim uzrastima i mlađim generacijama i starijim. Moj divni saradnik, Vladan Đurković, je to izrežirao jako dobro. Isto režira i Kozifan Tute, on je moj kolega na Fakultetu muzičke umetnosti.
Tako da smo zajedničkim snagama i izabrali smo vesele opere, zato što je ovo bio, da kažemo, jedan tamniji deo. Posle svega ovoga treba nam samo sve što ide na vas. Samo nam treba veselo i na radost. Tako je, upravo to. Da se vratimo na ovu tvoju Tako čine sve, je li se Ferrando izborio na kraju? Je li ga prevarila? Pa, boga mi, bilo je tu svega. Bilo je tu svega, ali na kraju, i kao što smo rekli na početku, ljubav je pobedila. Pre svega, ali... I on je muški podneo sve što se dešavalo. Pa, on je zapravo i učestvovao u svim tim spletkama. Mislim da ljudi trebaju da dođu upravo da vide o čemu se tu radi, ne bi sad otkrivali baš sve. Nećemo da otkrivimo, da malo da ih zainteresujemo. Ali on je zajedno sa Guglielmom u celom tom procesu da vidi kako... Oni su se zamenili. Da. Dva drugara su se zamenili, tako da su ženske... Osišle, ona misli da je ovaj Ferrando, ova misli da ovaj Guglielmo. Razumete? Da, ja sve razumem, nego ne verujem u tu žensku naravu. Nemoguće da žena nije prepoznala ko je ko. A možda je i prijalo da se napravi da ne prepozna. Tako čine sve. Tako se i zove opera, jer tako čine sve. I tako treba da učinite i svi vi da dođete, da vidite 10. jula ovu i večeras Sluškinju gospodaricu. Sve nam se te situacije dešavaju životne i danas. Tako da će u mnogo me poslužiti i pomoći. Kakvi su vaši planovi za u buduće, da kažemo da smo počeli malo da živimo, da dišemo, nastupali. Počeli smo da živimo. Što se tiče mojih profesionalnih planova, ja već od septembra idem dalje u predstave i putovanja. A gde ste bili u Ljubljani? Bili smo u Ljubljani, premijera Toske i opera Nici imala gala koncert. Onda me od septembra čeka Turandot u Rumuniji, zatim nova premijera u Slovačkoj, Turandot, nadalje od novembra koncerti Beč, Bratislava, Prag i tako dalje. Ali studentske predstavlje također nastavljamo da igramo od septembra. Gde? U Studentskom kulturnom centru, na maloj sceni Narodnog pozorišta i radimo još na nekim turnejama, da kažem, van Beograda da odemo. Dobro. Korona... Evo, pričali smo, mogli ste malo prije da čujete o tom novom Delta stoju. Plaši li vas to? Plaši li vas iz raznih razloga? Prvo zdravstveno, drugo, da li će vam opet posao trpeti? A ja znam kakvi su umetnici. Jeste. Mi, nažalost, nekako nepravedno budemo zatvoreni, jer za Boga to pevanje je toliko opasno. Ali ja se lično ne plašim korone i ni moji studenti. Kažem vam da smo mi radili s obzirom na sve te mere. Jesmo držali distancu, poštovali smo... Ja ne mogu da ne radim. Šta kažete? Jeste se vakcinisali? Da. A ja sam da vidim. Dobro. Eto, to treba da učine i svi drugi. Kada je u pitanju tvojih planova za budućnost reč, šta će biti, izvodit će se ove što je rekla profesorka predstave? Pa ako gledamo u skoriju budućnost, upravo to, predstave koje ćemo raditi, koje već svakako planiramo, a u nekoj daljoj naravno da su... Naravno da želim dosta toga za sebe, dosta novih uloga, da sazrem kao pevač i da to bude i neka evropska i svjetska karijera kao i sve moje kolege, naravno. Znači večeras gledamo na sceni na Belefu Sluškinju gospodaricu, a 10. Tako čine sve. A 10. Tako čine sve, to je scena iza Prirodnjačkog muzeja na Kalemegdanu. Ne znam šta mi interesantnije zvuči. Svakako ću na jednu sigurno doći, a potrudit ću se i na obe. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala i vama. Hvala vama. Da, vidimo se večeras i vidjet ćete i svi vi ove divne umetnike ako večeras dođete na Belef, scenu iznad Prirodnjačkog muzeja.